Игре лакоте. Лакота? Ја? Ти измагала гдај при монополију? Сам ја, за кај? Прашам, бач. Лакота? Ја? Знаш ти, човек не јези се шпилат. Znam ja. Pa kaj je, kaj se dogaja? Čuj, Lakota! Kaj je? Si si zvila kdaj taco pri Twisteru? Dajte mi mir. Lakota? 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 Igre Lakote. Balada o pticah, pevkah in kačah. U Mariboxu.